Klimnuo je glavom onaj ko treba i dao znak da krene još jedan razgovor koji će vas, siguran sam, interesovati, ali sigurno i naročito ako ste ljubitelj pozorišta. Sa nama gostima je Dragana Aleksić, pozdravit ćemo je. Dragana, hvala ti što si izvojila svoje vreme i došla kod nas. Hvala. Inače, Dragana je organizator programa Centra za kulturu Malo Crnić i ima još po koju funkciju, ali to mi ćemo nešto kasnije kako bude tekao ovaj razgovor. Svi putevi vode u Malo Crnić, počevši od sutra, glumački putevi ovog kraja, uzevši obzir da je pred nama Fedras, podsjeti me koji je 52. tako? 52. po redu, da. Ovako, tradicija koja obavezuje, sad ti si mlada pa nisi naravno bila od samog početka, ali kako si rasla, naročito i kao glumica, pretpostavljam da ti je sada čast što si deo organizacije jednog velikog festivala, ne samo kada u pitanju Malo Crnić i Braničski okrug, već i da je ko šire od toga. Kako iz tvog ugla danas kao čoveka koji organizuje sve ovo, odnosno učestvuje u organizaciji, ti izgleda Fedras? Baš od malih nogu sam posjećivala Fedras i za mene je to bila neka magija i od uvijek sam maštala da budem i na toj sceni i kako je iza te scene. Sada kada sam ja iza scene, mogu da kažem, ni malo nije lako organizovati ovako veliki festival koji traje 9 dana i kažu da je to jedan od najvećih amaterskih festivala u Srbiji. Jeste, sada kada si bila kao mala i gledala i maštala, ti si bila u ulozi gledaoca, tako je. Sada kada si iza scene, imamo sad još jedan tu moment u odnosu na vaše kolege koje po Srbiji organizuju glumačke festivale, to je da je, čini mi se, onaj koji traje najduže, vi čak 9 dana imate predstavu jedan za drugim. Pretpostavljam da je to naporno, svake večer iz večer organizovati sve te ljude. Jeste naporno, ali mi se negde tokom cele godine, možda odmah po završetku prethodnog festivala, spremamo već za naredni. To, tako da cele godine, i ne samo mi koji radimo u Centru za kulturu, nego cela opština Malo Crniće koja pomaže festival, nego i svi meštani jedva čekaju i već negde početkom jeseni, jer znaju, kao što kažu, jesen u Malom Crniću miriše na Fedras. Da, čim krene jesen, svi sadno pitaju da li teku pripreme, kako teku pripreme, ko će biti od poznatih glumaca, jer je to negde tradicija da neko od dramskih umetnika otvori festival, tako da svi jedva čekaju Fedras i svi se spremamo ne samo mesec dana pred sam festival, nego tokom cele godine. Da, ali sad jedna poruka za gledalce, obično znam i u Požarevcu to slučaj kada bude onaj veliki Milivoje, odnosno festival posvećen tom velikom glumcu, i kada dolaze profesionalno pozorište, svi negde više gledaju da pristupaju predstavama gde su poznati glumci. Zaista često i amaterska pozorišta umeju da oduševe i tekako, i da zaboravite da nema nekog zvučnog imena. Ti kao glumica u jednom amaterskom pozorištu to bolje znaš od mene. Što se tiče publike, vi imate onako dosta jako pozorište u Malom Crniću. Postoji li ta neka oformljena publika za koju primećuješ neki od njih da su na svakoj predstavi? Da, postoji publika iz Malog Crnića, iz opštine Malog Crnića, koja je redovno posećuje Fedras, ali isto tako nam je zadovoljstvo što imamo i iz drugih pozorišta, glumce, ne znam, reditelje, radnike Centra za kulturu koji se interesuju i vole pozorište, koji vole rado da dođu na Fedras i koji su naši stalni gosti. Da, ali da pomenemo i to da Centar za kulturu Malo Crniće nema predstave samo tokom Fedrasa, vi i tokom godine imate neke predstave koje vam dolaze, ili vi postavljate te predstave, i tada pretpostavljam da ima tih o kojima si pričala da dođu i pogledaju predstavu, ne samo kad je Fedras. Da, tako je, zato što i naše pozorište dosta gostuje tokom cijele godine i pohvalilo bi se da je naše pozorište otvorilo u Smederevu u Nušićeve dane, da smo prošle godine pobedili u Požarevcu na festivalu Živka Matić. Tako da smo i u Petrovcu, u Kučevu, rado viđeni gosti, i oni su takođe naši,
naši gosti, tako da ne možemo sve njih ugostiti tokom Federasa, ali tokom cijele godine nađemo termin za njihovu predstavu i za njihovu gostovanje. Ali oni pretpostavljam dođu pa pogledaju neku predstavu ako eto, ne mogu da se nađu na njoj. Hajmo sada da se, što bi se reklo, fokusiramo na ove dane koji su pred nama. Sve počinje sutra, tako, 14. Da, 14. Kako počinje, odnosno kojom predstavom, najpre otvaranje, jel tako? Hajde na početku da kažemo i koju je žiri, imate i promotera, da tako kažemo, a i selektora. Sutrašnji festival počinje svečanom akademijom koja će biti od 18 časova. Otvaranju će prisustvovati ove godine, što nam je izuzetno zadovoljstvo, i sekretar Ministarstva kulture Miodrag Ivanović. Takođe, na otvaranju festivala imamo i dramskog umetnika Nebojšu Dugalića, koji će otvoriti ovogodišnji festival. Učestvovaće takođe u toj svečanoj akademiji naša pevačka grupa Arija, koja je osnovna pri Centru za kulturu, Narodni orkestar pod vođstvom Dragana Nikolića, koji radi kao naš šef orkestra. Takođe, obratit će se predsjednik naše opštine Mališa Antonijević svim prisutnima i sam taj čin otvaranja završit će se podizanjem Federasovske zastave, to je takođe tradicija, i ove godine će zastavu podići naši polaznici školice glume. Imaće tu čast. Imaće tu čast, prošle godine je takođe bila su oni podizali zastavu i to je to za njih bilo izuzetno bitno i toliko su se... Mogu da zamislim kako to je. Da, bilo im je jako, jako drago što su deo cele te velike priče, tako da smo odlučili da ove godine ponovo naši polaznici školice glume podignu tu federsovsku zastavu 52. put. Da im date podstrek, tako da i oni napreduju i jednog dana budu tu možda u takmičarskoj konkurenciji. Kada smo kod takmičenja, ko su članovi žirija? Članovi žirija su reditelj Vladimir Putnik i dramski umetnici Miki Damjanović i Monika Romić. Dobro, i oni će iz večeri u veče ocenjivati najbolje. Vi ćete iz večeri u veče imati takozvani žiri publike koji će se menjati, jel tako, koji će činiti tako članovi vašeg ansambla. I oni će birati, jel tako, ono što je po njihovom utisku i po reakciji publike. Po reakciji publike dodelit će najbolje glumačko ostvarenje večeri za svaku predstavu koja bude bila večeri. Dobro, i sad dajde da vidimo mi šta je Aleksandar Dunić odabrao ove godine, inače selektor festivala. Da, tako. Selektor festivala je glumac Aleksandar Dunić. Da, da, on dobro je poznat u ovom kraju, često je i u Požarevcu i u njegove okolini, tako da ne sumnjamo da je odabrao zaista izuzetne predstave. Otvara se festival kojom predstavom? Otvara se predstavom Pop Ćiri Pop Spira, tu su nam gosti iz Vojvodine, iz amaterskog pozorišta, tako je, Jaša Tomić. U subotu na otvaranju imat ćemo samo jednu predstavu, dobro, ali bit će večeri kada ćemo imati po dve predstave, već u nedelju će biti dve od 18.30, predstava Kovači iz Stare Pazove. Ono što je zanimljivo za tu predstavu je da će biti na slovačkom jeziku. Eto, to a je... za one koji ne znaju baš slovački? Za one koji ne znaju, imaće one slušalice koje uz pomoć kojih će moći sa da imaju prevod. Sa simultanim prevodom, da. Lepo, dobro. Također u nedelju imamo posle predstave Kovač, imaćemo i predstavu Bure Baruta iz Račanskog pozorišta, Radoje Domanović iz Rače, i ta predstava će biti od 21 čas. To, Bure Baruta, poznat naslov. Bure Baruta, da, u režiji Dejana Cicmilovića. Također moram da naglasim da je i Dejan Cicmilović reditelj bio naše predstave ovogodišnje. Sarađujete, da. Da, koja će biti na festivalu pozorište iz Malog Sanića. Lepo i poznato pozorišno ime svakako. Dobro, još uvek smo u nedelji, je li tako? To je to što se tiče nedelje, imamo dve predstave, dakle u 6:30 i u 9:00. Onda u ponedeljak takođe slede dve predstave. U 19 časova imamo predstavu u Filimonovi i tada imamo naše goste sa Kosova i Metohije. Iz Gnjilana dolaze. A nakon njihove predstave od 21 čas gledamo Stan za neverstvo
u izvođenju gradskog pozorišta Moravište iz Ćuprije. Dobro, naslov dosta govori o tome što možemo očekivati u toj predstavi, to je dakle u ponedeljak, ili tako? Tako je, u ponedeljak. Dobro, idemo u utorak, šta se tada dešava? U utorak 17. Imamo predstavu Čorba od kanarinca. To je takođe naši gosti, to su takođe naši gosti iz Vojvodine. Ove godine imamo dakle tri predstave koje dolaze iz Vojvodine. Ovo je pozorište Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva. Dobro, i to mi je negde poznat naslov. Mislim da sam gledao neku TV dramu, Paulina Manov igrala. To je duo ili možda je ansambl koji je možda širi. Uglavnom, eto, neka dođu ljudi i vide, ali znam da mi je taj naslov mi onako pali alarm, što bi se reklo, da je zaista dobra ovaj predstava i tema u pitanju. Idemo dalje, Dragana, šta se dešava dalje? Dalje je utorak od 21 sat, takođe tog dana imamo dakle dve predstave. Od 21 sledi predstava Čudo u Šarganu u izvođenju Centra za kulturu Masuka iz Velike Plane. Dobro, to je od 21, ali tako? 21. To je jedna predstava tog dana? Tog dana bit će dve. Aha, od 19 i od 21 dobro, čas. Dobro, Čudo u Šarganu. Nastavimo dalje, sreda. U sredu sledi predstava našeg amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Malog Crnića. Izvršćemo predstavu iza Božjih leđa, takođe, kao što sam napomenala, u režiji Dejana Cicmilovića. Naša predstava će biti od 18.30 časova, a zatim od 21 čas sledi amatersko pozorište Centra za kulturu Dragan Kecman iz Kučeva. Predstava se zove Klopka. Dobro, šta će ti, Dragane, tog dana, imaš obavezi na sceni i za nje, tako da kažemo i to da učestvuješ u toj predstavi, odnosno glumiš. Hajde onda malo da iskoristimo ovaj moment, tako i to o domaćinstvu, pa da kažemo nešto više o predstavi. Tematika je tu kraj 20. veka, tako, Palilula, Beogradska opština. Priča o običnim ljudima, tako? Jeste, o običnim ljudima i o nekim svakodnevnim dešavanjima, i Palilula kao tada ne tako urbano mesto, nego negde, kao što je kaže baš sam naziv, periferija, periferija Beograda iza Božjih leđa. Dobro, dobro, obratite pažnju na ulogu koju... Patrolđike, da, kada, ako nas sada, pošto će ovaj snimak ići kasnije i na društvenim mrežama, ali za one koji nas slušaju, eto, da povežete glas i lik naše Dragane Aleksić u ovoj predstavi. Idemo dalje, dakle, govorimo o sredi, ali tako, tada je ta predstava, to je od 18 časova i 30 minuta, da, tako? Da, i nakon toga rekla sam ovaj predstava i amaterskog pozorišta Dragan Kecman iz Kučeva, biće u 21. Odlično, pratimo i njih, i oni su onako kvalitetno pozorišno ime. Yes, tako da, da, i naši dragi prijatelji. Apsolutno, nastavimo dalje. Šta se dešava u četvrtak, tako? U četvrtak imat ćemo jednu predstavu koja će biti od 20 časova. Zove se Čija je ovo noga? Dobro. U izveđenju teatra 91 iz Aleksinca. Dobro, oni su dakle poznati po dobrim komedijama i negde već dugo godina dolaze kod nas, i publika je uglavnom oduševljena na, ima odlične reakcije na njihove te komične momente. Dobro, sad moram da ti pozovem ovaj papir da vidim samo ko je gradsko pozorište, teatar, da. I podsjeća me na jedan film, Tri muškarci i noga, ne znam da to ima neke veze sa tim, ali eto, ako ništa drugom, doći ću barem i zasigurno u četvrtak da pogledam, da li, ako je to, taj film je izuzetno drag, tako da ću vidjeti da li je inspirisana ova predstava njime. Idemo dalje, četvrtak, to je to, jedna predstava. To je to što se tiče četvrtka, ali već u petak imat ćemo i predstavu za decu. Ona će biti u 12 časova. Drama o drami se zove, izvešće dramski studio Medenjaci iz Smederevske Palanke. Lepo, lepo. Tako da, eto, imamo i za naše mališane nešto na repertuaru. A u večernjim satima imat ćemo predstavu Večernja ruža. Ona će početi u 20 časova. I to je predstava studija glume Teatar 011 sa Palilule iz Beograda. Dobro, idemo dalje. Petak,
to je, čini mi se, 20. 20. Tako, 21. Takođe imamo jednu predstavu, gradsko pozorište iz Jagodine, odigraće predstavu Ne igraj na Engleze. Dobro. I predstava će početi u 19 časova. Dobro, i ostalo nam još nedelja, tako? Da, što se tiče takmičarskog dela, mi u subotu završavamo sa takmičarskim predstavama, u nedelju je zatvaranje festivala i tada će u čast pobednika igrati i profesionalno pozorište Pan Teatar iz Beograda, predstavu Šta muškarci žene žele. To je revijalna, tako? Revijalna predstava koja će nakon proglašenja pobednika biti eto, u čast njihovu. Lepo, imat ćemo na kraju saznanje o tome koja je bila najbolja predstava, glumica, glumac, tako ali je. Eto, žiri zadržava pravo da ako mu se posebno neko dopadne u oblasti režije, scenografije, da, da. Neke epizodne uloge, može i to da nagradi, je li tako? Tako je, žiri ima pravo da odluči koje će sve nagrade biti na kraju festivala. Obavezno su prvo, drugo i treće mesto za najboljeg glumca i glumicu, tako epizodne je. Uloge, ali naravno žiri ima pravo da nagradi i režiju, scenografiju, kostim, muziku, kolektivnu igru, šta god oni budu odlučili da i šta god im se bude svidjelo i učinilo zanimljivim. Dragana, nemamo još puno vremena, ali ja imam ovako želju da pomenemo još i to, da pored toga što brinete o svojoj publici u smislu da im pružite što kvalitetnije predstave i brinete i za njihov komfor, pa hajde da pomenemo i to da između dva Fedrasa su se desile neke infrastrukturne promene, tako u vašoj sali, o čemu se radi? Ove godine eto, imamo iznenađenje i za našu publiku, a i za naše drage goste i takmičare. Renovirana je sala Centra za kulturu uz pomoć opštinske uprave. Imamo nove stolice, nove zavese, novu rasvetu, tako da je u nekom novom, modernijem ambijentu cela sala, tako da mislim da će to biti baš onako prijetan ugođaj za publiku. Jeste, publika će uživati u novim sedištima, glumci, pretpostavljam i režiseri u tim nekim novim uslovima za predstavu, govorimo o tim reflektorima i to. I ostane samo da vas posetimo već sutra, tako, na otvaranju Fedrasa, eto, prava jedna svečnost, ne samo za opštinu Malo Crniće, već i za pozorišni život u Braničevskom okrugu. Dragana, hvala ti puno na izdvojenom vremenu, siguran sam da imaš čime da se pozabaviš kada se sad budeš vratila u Centar za kulturu, sve kreće sutra, ali ja pretpostavljam da sad kako ona floskula ide, spremno je sve, može odmah da krene. Tako? Da. Skoro. Hvala puno na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala ti Dragana, Aleksić Dragana je sa nama bila, organizator programa u Centru za kulturu Malo Crniće, takođe i dramska umetnica, amaterske vokacije, tako, da. I imat ćemo prilike i u ovoj, ali i u ostalim predstavama da uživamo. Hvala ti još jednom puno na izvanom vremenu, veliki pozdrav za tvoje kolege i vidimo se, ako ne ranije, sutra na Fedrasu. Nastavimo dalje, 15 minuta ostalo je još do 10 sati, to vreme ćemo uložiti u dobru muziku koja se i ovog jutra emituje u okviru jutarnjeg programa Nedremanje, ali i posle njega. Mi se vidimo i čujemo u ponedeljak ponovo u 7.30.